ovaj razgovor može biti snimljen u cilju poboljšanja kvaliteta vašeg života. Dušane, hvala ti na izdvojenom vremenu. Znam koliko radiš, ali smo se nekako brzo i lako dogovorili, zahvaljujući tvom timu pre svega. Znaš šta, mnogo mi je lepo ovde kod vas. Tu sam već nekih pola sata, svi ste mladi, vedri, orni i deluje mi da ste jako zadovoljni u svakodnevnici i da baš volite svoj posao. I to je ujedno i razlog zašto sam ja odlučila da danas pričam sa tobom, zato što mi deluje da si ti jedan mlad, nadasve uspešan čovek koji živi svoje snove i mnogo bih volela da podstaknemo ljude, nebitno koji godina, da može da se živi i radi od onoga što najviše voliš na svetu i to lepo da se živi. Apsolutno. I verovatno debelo da se radi, ali okej. Okay. Da, to je ono što ja godinama pokušavam i to u posljednje vreme ja generalno sve radim poću. Prvo, hvala ti na ovakvoj najavi, jako mi je ugodno i jako mi je drago što je vama ugodno, jer negde, pošto smo sad skoro prelazili u nov prostor, i za stari prostor je važilo da je u njemu dobra energija bila. I onda je meni bilo jako bitno, jako sam bio skeptičan kada smo tražili druge prostore, gde ćemo doći, jer je meni najbitnije da se ljudi osjećaju dobro kada dođu, jer negde ja apsolutno verujem da je energija sve i da energija sve pokreće i to je ono što mi je najbitnije. Svaki put kad čujem da neko pohvali prostor i da mu je ovde ugodno... Super ti je energija, ako sam neki parametar, odlično. To malo je samo vruće, ne možemo da rasladimo zbog ovoliko prozora, ali dobro. Sve u svemu da, ja sam neko ko, eto, trudim se godinama da pokažem mladim ljudima. Ali sad, u posljednje vreme, se razmišljam ne samo mladim ljudima, nego svim ljudima, jer stvarno verujem da ne postoji granica. Kada kažu, prošlo je vreme za njega, prošlo je vreme za nju, sad je kasno. Jer ja to cijel život gledam, da je, na primjer, životni vek neka bude 90 godina, ajde tako da kažemo. Sad neko ko ima 50, on je tek prešao pola. I kao šta sve može, i apsolutno verujem, i kada mene čak ljudi pitaju, jo, pa da li ćeš ti da se baviš ovim poslom u 50? Ja ne mislim, ja apsolutno verujem da ću moći da u 50 možda krenem, ako mi se bude radilo nešto drugo, da apsolutno krenem od nule i da radim ili da ovo radiš još lepše. Ili da ovo radim još lepše i zrelije. Tako da apsolutno verujem i trudim se da, eto, da dajem primjer svima, ne samo mladima, zbog toga dobro, sam ovo sve rekao. Dobro, i to vrlo da... bez lažnog glaskanja uspešno radiš. Voljela bih da krenemo negde od početka, tako da ajde pričaj nam malo kako je ovo sve krenulo. Ti si u stvari samouk, što mi je isto fascinantno. Znaš šta, u posljednje vreme provodim skoro 24 ovog časa sa mojom devojkom i tu je drug Pave sa nama i tu je Neda i tako ja kad njima pričam neke dogodovštine, oni mi kažu, Bože, pa ti kuda si živo 5 života pre ovoga svega. I onda ja, baš sam malo pre u kolima, sam im pokazivao jednu lokaciju gdje sam pre radio na Novom Beogradu. I kaže Pave, Bože, koliko si ti, koliko je iskustva iza tebe. I stvarno, evo, ove godine je 10 godina kako sam u Beogradu i 12 godina kako se zvanično bavim ovim poslom. Inače tako si da... godinu dana mlađe, 94. 94. sam, da, ja 20, sam 29, da, punim sad ove godine, sljedeće godine je taj jubilarni 30. Tako da je puno toga stvarno iza meni. Mogu samo da kažem da sam imao tu sreću da mlad krenem u ovo sve. I da, eto, sad sa 29 godina, kada me neko vidi, kaže opet, upa, ti si mlad, a ja iza sebe, eto, imam to neko iskustvo. Tako da, da, krenuo sam, to je čuvena priča koju ja mislim da sad i ono, ljudi koji me prate da stvarno dobro znaju iz Kragujevca i nekako imao sam tu... Nisam imao moment da se sećam kao kad sam ja odlučio da ću ja da se bavim fotografijom. Ja samo znam da je mene to jako zanimalo i da sam imao mnogo lepe drugarice koje imam, ovo koje imam i dan danas, sa kojima se družim. I negde sam samo izrazio želju da imam fotoaparat. Aha. I nekako je tako sve krenulo. Krenuo sam da fotkam prirodu, krenuo sam da fotkam hranu, krenuo sam da fotkam
drugarice, radio sam autoportret, u smislu samog sam sebe fotkao. Ja volim da kažem sa mojom sestrom Milicom, sam 2008. na YouTube izbacivo neke videe i ja kažem, čoveče, pa ja sam vlogovao 2008. Ja sam preteča! Iako se to tad nije zvao vlog, tako da nekako kada vratim vreme, bukvalno bih ponovio sve isto jer sam stvarno imao neverovatno detinjstvo. Totalno drugačije od moje generacije, ali baš neverovatno. I kako? Zašto? Zato što smo mi, ali stvarno od početka, kada smo krenuli to sve, čak i ono kada je krenuo period možda tih nekih izlazaka po gradu i sve to, ja sam uvek fotkao nešto, uvek sam nešto radio, uvek smo mi snimali neke spotove. Ja sam sa mojom sestrom, dok smo živeli u Kragujevcu, ovo kažem, stalno želim da nađem taj hard disk na tom nekom starom kompjuteru koji je u selu, da samo nađem i da sačuvam te stvari, pošto smo sad baš gledali dokumentarac Davida Beckhama. Ja kažem, moram da sve to negde, ovo, nađem i sačuvam. Kad me Netflix bude. Ako jednog dana budem još napravio veći uspeh da imamo materijal za dokumentarac, jer stvarno imam zabeležen svoj život od neke svoje 13. godine do dan danas. Sjajno. A reci mi, kako si odrastao? Kakve vrednosti su se negovale u kući? Da li postoji nešto što bi ovako izdvojio? Ja mislim, duboko sam uverena i to često spominjem u podcastima, da su nama roditelji dali mnogo toga, kakvo god je bilo detinjstvo i kakav god je bio odnos i odrastanje, ali s druge strane, postoji one lekcije koje smo morali mi kasnije, pod navodnicima, da ispravljamo, odnosno da se borimo i da se kalimo na taj način. Šta bi ti izdvojio za ono za što si im zahvalan, a šta je ono što si morao sam posle da brusiš? Pa znaš kako, ja sam dete razvedenih roditelja. I moji se razveli kad sam ja imao 7 godina i ja sam živo i odrastao sa majkom, iako sam sve vreme bio u kontaktu i vidio sam se sa svojim ocem, znači nisam onaj primer gde sam ja sad ostavljen i samo sam jednog roditelja vidio, ali moja glavna figura je bila majka. I nekako se znalo, od uvek imao sam jako veliku podršku i danas imam jako veliku podršku nje i ne mogu sad, kada me tako neki mladi ljudi pitaju kao ja bih to, ali mene roditelji ne podržavaju, jako mi je nezgodno jer ne mogu da ih posavetujem na pravi način jer sam ja stvarno imao tu sreću da imam neverovatnu podršku. Opet sad sa druge strane, majka nije bila ona majka, moje sin najbolji šta god da radi. Ona je bila jako realna za sve. Ja sam u jednom tom momentu konstantno i pevao i volio muziku i čak ona sad to može, kad bi je pitali, ona bi sad to rekla, ja sam htio da se prijavim za neka takmičenja. Ona je bilo znači, mislim da to nije pametna odluka, nemoj to da radiš, ali je videla da sam ja u fotografiji dobar i apsolutno me podržavala. Sad zamisli ti, sa 14 godina ja u Kragujevcu i sad ja kažem, ja želim da moj životni poziv bude modna fotografija. Znaš, u tom momentu, bukvalno, what the fuck. I nekako, stvarno je majka bila ta koja je to videla i koja je to prepoznala i koja mi je, mislim, svi su mi davali, i otac mi je davao, i rodbina moja cela, sestra bi bila tu, ja kažem da nije bilo Milice, možda ja to tako ne bi ni radio iz razloga što je i ona bila ta žrtva koja je morala da se slika konstantno. Tako da su me stvarno svi podržavali jako i nekako, ali se znalo, upravo to, ovo gde sam da se vratim, znalo se da ja moram da budem dobar đak, da moram da budem obrazovan, da moram da imam neke kodekse, ali ja sam njih od uvek imao. Moja majka čak je za mene pričala, ti si, Bože, baš si dosadan, napravi nešto, kao, znaš, napravi nešto da mogu da te grdim. Ja sam baš bio dobro dete, po ono svim pravilima, ne zato što sam se nečega plašio, nego jednostavno sam uvek, smatram za sebe da sam uvek normalno i racionalno razmišljao. I nekako nikada ničega nisam bio željan. I ono što mi je jako dobro, što ću sigurno da primenim sutra na svojoj deci, je to što je meni majka davala mogućnost da ja, da se to ne zvuči pogrešno, sve probam i sve vidim. Ja sam u jednom momentu bio pušač tokom srednje škole i to sam bio ozbiljan pušač gde sam ja po dve pakle dnevno. Da, to je ono kad se neko kao takmičen. Naravno, da, bukvalno, ali na primjer to kad je moja majka saznala, ona je meni rekla, vidi, ja se sa tim ne slažem, ali ako želiš, kupi paklicu cigara, pošto sam se ja uvek od te jedne moje drugarice prvo uvek otimao, ona mi je rekla, kupi paklicu cigara, daj njoj, pa onda kad ju tražiš, nemoj da budeš neko ko se grebe, nego je bukvalno tako
davala mi je savjete. Prvi put kad sam htio da popijem, ona je rekla, ajde popij to kući kod nas. Ajmo da mi sad popijemo zajedno, da ne probam alkohol prvi put negde u diskoteci nekoj sa 15 godina i da me možda odradi na loše. Tako da sam imao mogućnost da izaberem. Slobodu. Slobodu. Puštala me da pogledam i MTV i rock i da pogledam i Grand Show i Grand Paradu i nekako... Ja sam izabrao. To je divno, ali svemu tome jeste inspiracija i nema tu kao ovo je dobro, ovo nije. Ovo je da, tako da ja, da. I nekako ja stvarno kažem, pogotovo ja sad, pričam sa Emom, ja kažem, Bože, zamisli tek mi sad, koji ovoliko smo svestrani, zamisli mi sutra kakvi ćemo biti roditelji, koliko je bitna podrška i koliko će sutra, znaš, tako da negde stvarno vučem, ali stvarno sve najbolje iz toga i nekako... mislim da sam jedan danas ostao isti. To je ono što mi je najveći kompliment kad mi ljudi kažu ja se dalje družim sa mojim ljudima iz ulice. Divno. I to su dalje moji najbolji prijatelji. Jeste da je nas sad život odvojio, da je svako otišao na neku stranu i da mi nismo sad svakodnevno u kontaktu, ali mi imamo tu grupu gde mi i da se ne vidimo po dva meseca, mi taj dan kad se budemo vidjeli, bit će kao da smo tu. To su ta prijateljstva. Duga koja nisu uslovljena vremenom. Tako da, ali opet duboko verujem da to ne znači, ako nisi stekao prijateljstvo u detinjstvu, da nikad nećeš imati pravog prijatelja. Ja imam prijatelje najbliže koje sam upoznao možda pre godinu dana. Tako je. Mislim da je jako to... Pa ne, taj klik među ljudima uopšte mislim da nije određen nekim, da nije uslovljen nekim vremenom. Upravo to. Nego ima ga ili ga nema. Da, tako da eto iz Kragovica stvarno nosim onako... Lepenica, znam da ima krst na ovaj... Krst ima na ulazu, da. I nekako ja sam neko koji je stvarno vezan za Kragujevac i koji je vezan za svoje i jedno tamo sam sad i kuću izgradio u Kragujevcu, ne u Beogradu, jer sam upravo shvatio za vreme korone sam bio tamo sve vreme. I kada sam ja shvatio koja je to lepota imati nešto van velikog grada u nekom miru, koji je to luksus, ja sam bio zvano, ok, tamo ćemo ulagati i za to ćemo raditi. Pozdrav za Kragujevac. Da, pozdrav za sve moje Kragujevčane. Kragujevac, imam familiju tamo. Stvarno, eto. Srce Šumadije. Da. Htela sam da mi pričaš malo, znam da postoji neka priča da je mama kupila, pozajmila ili kredit, šta je bilo za prvi fotoaparat? To mi je jako interesantno, jer ti počeci su kad čovek dosegne neki uspeh, nekako je dobro da se osvrne na to. Kako nije, ja se time hvalim. Meni to uopšte nije nešto kao ja, mi nismo imali. Mi smo uvek živjeli jedan normalan život. Znači, mi nikada nismo bili na ivici egzistencije, ali nikada se nismo ni rasipali. To se znalo, imaš nove patike, kupiš pred septembar, kako zove se, školu, jedne čizme i nekako, ja sam uvek, opet to sad pominjem, sada pitate moju majku, ona je bila svesna da sam ja bio svestan situacije. Ja nikada nisam tražio više nego što sam znao da mogu da dobijem. I nekako, ali eto, za taj fotoaparat, taj prvi ozbiljni fotoaparat, tad je u Roda centru bila neka pika kartica s kojom kad kupiš možeš da plaćaš na tipa 12 ili 24 mesečne rate. I tako smo prvu kameru kupili i tako je u stvari sve krenulo sa tom kamerom. Ja sam dugo, dugo godina kupovao materijale u ovim radnjama gde su materijali za šivenje, za garderobu. To su mi bile pozadine, nisam kupovao prave ove papirne pozadine, nego sam to radio. Kupio sam kuke u radi sam radnji i zakačio u ono svoj sobi. Bukvalno smo tako to sve transformisali u studio, pa onda to sve pokupimo i to onda mi bude soba. Da, to je kuća od 45 kvadrata bila, pa sad eto zamislite, to je ono, eto, koji je to prostor. Ali nekako mene to nikad nije u glavi, iako sam i imao društvo oko sebe koje je u tom momentu možda imalo mnogo više, nikad mene to nije u mojoj glavi, jao, jadan, ja sam... Blokiralo ili limitiralo. Da, blokiralo, ali ja sam uvek želeo više. I znao sam šta želim i uvek, sad opet pominjem stalno porodicu, ali moja tetka i dan danas kaže pre kada smo bili na moru, ja sam stalno kukao zašto smo mi na ovim asurama, zašto mi ne uzmemo onaj krevet sa zavesicama. Ja sam uvek hteo to i nekako mislim da je jako bitno da se čak i mladi ljudi, da im se da do znanja da nije sramota želeti više i želeti bolje. Dok si ti svestan da ćeš ti to sam da ostvariš. Ja sam želeo bolji auto, sam sam radio za bolji auto. Ja sam želeo bolju kuću, sam sam radio da zaradim, da obezbedim sebi bolju kuću. I nekako mislim da je jako bitno, jer se kod nas
kod nas se vodiš time kao ćuti, budi skroman. Ne, mi imamo ozbiljno gadna uverenja, duboko ukorenjena, tipa pare su prljave. Samim tim mi dobijamo neki obrazac da ne zaslužujemo. Pare imaju samo loši ljudi, pare imaju samo... Ti ne možeš da zaradiš ni auto, ni da postigneš ako imaš uverenje da ti to... Duboko da ti to ne zaslužiš. Da ti to ne zaslužiš. Ti ako sebe ne možeš da vidiš u dobrom autu, ti ako budeš konstantno kupovao na popu, ja to i dan danas ubiće me sad što ovo kažemo, ja i danas imam problem sa mojom majkom koja ode i kaže joj kupila sam nešto na popustu da znaš. Ja kažem ali ali pritom to je popust da je bilo za 400 dinara. Ne bi je kupila da je 1000. Ja kažem, nemoj to da mi radiš, blokiraš mi moju energiju. Jeste lova energija. Da, svega, tako da negde... Obilje u stvari, obilje, ne lova. Da, tako da jako, jako je bitno da ljudi budu svesni toga da je okej okay želeti više i želeti bolje dok zasučeš rukave i sam to stvoriš. Zvučiš mi kao neko ko je imao apsolutno viziju u glavi i da su se ove stvari sve već dogodile u tvojoj glavi pre nego što su se materializovalo u stvarnosti. Ja sam u mom prvom autu Peugeot 206 koji sam prvi auto koji sam ja sam zaradio. Pre toga smo vozili keksa, zastavu. Ja sam imao kutiju za obuću koja mi je služila da držim lakat tu jer u svim boljim automobilima imaš ono za lakat. I ja sam do te mere bio psihopata i malo mi je sad krivo što, mislim, ja kad kažem psihopata, ja to mislim na najpozitivniji način, ja ne mislim sad da su ljudi... Da se ogradim jer da živim u 2023. godini, plašim se šta god da kažem, sve se zloupotrebi, da, tako da ja apsolutno, meni je sad krivo što ja... Više nisam možda u tolikom žaru kao što sam bio tad. Ja sam apsolutno sve što sam dobio i što sam stekao, ja sam sve to imao u svojoj glavi i na svom papiru. Ja, mi smo pre par mjeseci tek shvatili, ja sam 2021. radio neki vision board gde sam pisao... Ja sam to radila, ja imam drugaricu koja je astrolog Anđelu, koja je, ja kažem, ti si i moj psiholog. Jer mnogo volim sa njom da pričam i nešto smo bili kod nje u Boru, ja i drugar, i ona je rekla, ajmo da pravimo vision board. I ona meni je rekla, napiši decembar 2022. godine, a bilo je decembar 2021. I napiši, bukvalno se obrati sebi iz tog perioda. I ja sam tu svašta nešto ispisao i želao sam drugi stan. I ja sam bukvalno nacrtao, znaš ono kad hoćeš da kupiš stan ili da iznajmiš pa imaš presek stana na sajtovima, ja sam nacrtao kakav stan želim. I mi smo pre par mjeseci shvatili da, pošto smo se preselili u septembru prošle godine, da sam u takvom stanu i da krevet i ormar u sobi stoje kako sam ga ja nacrtao na toj slici. I to smo shvatili tek kad sam ja našao taj vision board, da smo se raspametili. Tako da, apsolutno verujem da je jako bitno da čovjek zna tačno šta hoće. I šta neće. I šta neće. Ja to i dalje se borim sa time malo, da kažem ne, to mi je jedna velika mana. Koju i dan danas jednostavno to nisam dobro, naučio, dobro. Ali smatram da ću to naučiti. Nego šta ćeš sve... Mislim da je jako bitno da budeš svestan i svojih nedostataka. Kao što si svestan svojih nekih vrlina, da tako budeš i svestan svojih nedostataka i šta da na tome radiš. Šta su ti još nedostaci? Pa ne umem da se organizujem baš dobro. Mm-hmm. To mi je negde ono sad kao glavni problem, gde u posljednje vreme, baba mi je to rekla pre dva dana, kaže, aj molim te, nemoj da više kukaš na onom Instagramu, toliko. Jer ja sam uvijek... Tremor se potencira. Da, ja sam uvijek bio iskren, i kada sam najsrećniji, i kada sam najtužniji, i kada je ovako, i kada je onako, ja sam uvijek bio iskren, ja ne umem drugačije jednostavno. I sve neke velike i najlepše stvari su mi se desile iz spontanosti, nikad ja nisam ništa u tom smislu, kao sad ja sam planirao korake koje ću ja da uradim, i to će da se desi, nego je jednostavno iz spontanosti. I eto, u posljednje vrijeme možda tako malo kukam zbog tog da premora, ali eto, to bih volio da onako, eto, da mogu da se malo bolje organizujem i da, eto, malo te prioritete da sredim. Da, posložiš. Eto, dobro, da, ja, to je mislim, to što... mora da se napuni vrijeme. Drugo, znaš, ta lomilica, da li si bliže onome mudro raditi ili više raditi. I to je onako... Pogotovo što mi sad živimo u 2023. godini gdje mislim da svi živimo toliko brzo i toliko instant i nekako je sad postalo... Ja, na primjer, evo imao sam situaciju, ja sam objavio neke dve, tri velike kampanje i onda nisam objavio na Instagramu ništa dve nedelje vezano za posao. Uh-huh. I sreo sam jednu prijateljicu i ona kao, kao vidjela sam da si prestao da radiš kampanje i to... Ja kažem, kako mi ćeš prestao? Pa vidim, nema na Instagramu ništa već dugo. A
prošle dvije nedelje. Koliko je naviknuto da to što si danas uradio, to je već sutra prošlo i već čekamo nešto novo. Sumanuto se očekivanja od ažurnosti, brate, dostupnosti. Ja je ono kao, ako nisam odgovorila na poruku, ti više nemaš opciju, ti non stop moraš odmah da odgovoriš. Non stop si dostupan, izložen se. Ono pre fiksni zoveš, nisi kod kuće, nisi niti čuo. Vidimo se kod konja u 8, pa ti dođi, ne. Da, tako da eto, to mi je... To je, eto, to mi je ta mana što i dalje baš puno rintam, mogu tako da kažem. Dobro. Da. Mm-hmm. Volela bih da mi pričaš o... kada se desio prvi neki poziv od klijenta? Mm-hmm. Kada si ti, s koji bi izdvojio, da onako kažeš, aha, ovo je baš veliko. Kada se desio neki prvi veliki boom, nakon sve te improvizacije i truda i Kragujevca i Beograda i početak. Prvi veliki boom se desio 2012. godine. Ako se ne varam, 2012. godine. Ja sam imao ekipu iz Kragujevca. I tada imaš koliko godina? 16. Aha. 15, 16. Aha. To je bilo pre... Nije, boga mi. 16 godina. Znam da je bio 16 na 17. Uh-huh. I ja sam sa svojom nekom ekipom iz Kragovica, mi smo snimali neke kavere za YouTube. Uh-huh. I pozvali su me sa prve te televizije. Ja sam bio tad na Zlatiboru, Nova godina, doček Nove godine. Nas četvoro, petoro smo, mi smo iznajmili apartman. Sve znam, sve. Mi smo ta generacija. Mi Novu godinu čekamo na Zlatiboru. Verovatno smo bili iste godine. Možda smo bili, da. Budva i Zlatibor, molim lepo. I tada me je pozvala novinarka sa prve televizije da su primetili naš rad u tom momentu na Facebooku. Uh-huh. A i moj drugar Krišom iz detinjstva nije mi rekao da je on poslao tih par nekih spotova njima na mail. Uh-huh. I da bi volio da snime prilog sa nama za emisiju Eksploziv. U tom momentu Eksploziv i Eksploziv su se gledali, sećam se da je to bilo strašno. Da, oni su išli sa mikrofonom, pajali po Zlatiboru, po svim dešavanjima. Eto, to je bilo nešto prvo gde sam pozvanu... Neko je nešto primetio iz Beograda, jer je meni Beograd bio u tom momentu jako daleko i sve što se dešavalo u Beogradu bilo mi onako baš veliko. I eto, ubrzo nakon tog emitovanja i primetio me vlasnik jedne modne agencije ovde iz Beograda, koji me je kontaktirao putem Facebooka, Crystal Model Agency, uh-huh. koji je u tom momentu bio, stvarno, nije što sam radio tu, nego što je stvarno bila najjača modna agencija. Primetio me i pustio mi je poruku na Facebooku. U tom momentu, evo, bit ćemo sad surovo iskreni, ja, klinac, i neko mi piše iz neke modne agencije, e, ćao, Dušane, ja sam taj i taj, volio bi da se upoznao. Ja odmah, ne znam koje su namere, da li su tu neke skrivene namere, ja ne odgovaram na poruku uopšte. Međutim, taj čovjek je bio, hvala Bogu, uporan, ali pristojno uporan, i nekako me je kupio time što je, kad je saznao koliko imam godina, Dina rekao da obavezno dođem sa roditeljima na razgovor i nekako, eto, tad je da, u stvari sve... Da, čoče, ti si maloletan. Da, ja sam maloletan i sećam se da tad je bio neki jako veliki sneg gde su bili blokirani autoputevi, morali smo da čekamo mesec dana i onda sam otišao sa majkom i ocem u Beograd na taj razgovor i nekako je tu sve krenulo. To prvo leto sam, pošto sam išao dalje u školu, krenulo da dolazim samo vikendima, tipa ne idem petak u školu, nego sve odradim. To mi je bio uslov jako, da ja budem dobar đak i da imam dobre ocene. Nije moja majka bila ona osoba koja moraš da budeš Vukovac, da imaš sve petice, ali jednostavno ne možeš da imaš dvojke, nego jednostavno uči. I znao sam, znači, tad se to znalo, ja nosim papire iz feske i u autobusu učim, kako zove, spremam se, tipa nedeljom uvečer, u ponedeljak odgovaram fiziku. I nekako, ali me sve to, ne prisjećam se toga kao, jo, jadan ja u autobusu sam pod lampom učio, nego se prisjećam kao fenomenalnog iskustva. Kako nekako, ne. Koji je to bio žar u meni, gde sam ja bio ubeđen kojim putem idem i šta radim. Tako da su to neke prve stvari koje su tada u tom momentu bile velike. I onda sve poslije što je dolazilo, je za mene bilo veliko. I prva naslovna strana, i prva javna ličnost, i prvi editorijal. Jednostavno... Koja je bila prva javna ličnost? Prva javna ličnost je bila, pa i sad, Katarina Živković. Mm-hmm. U tom momentu je Katarina pobedila, bila u nekom realitiju i bila je jako popularna. I snimila je duet sa tadašnjim reperom R&D-em. Ne znam da li se sjećaš R&D-a, on je bio imao jako, jako neke popularne pesme. I oni su imali duet i ja sam upravo preko agencije njima snimao spot. Sa 16 godina. A kasnije pričaj mi još o nekim velikim zvezdama, pošto znam da si radio sa mnogima. Ja, pa, ali, znaš šta je sad meni to problem, što ja pola tih stvari ne sjećam. Nakon Katarine, tu je bila Milica Pavlović, koju sam upoznao baš na samom početku i pre njene karijere.
vezane za sve ovo. Onda je 2016. jako brzo, to volim da kažem, došla bila Jelena Karleuša i posle toga su nekako samo su se... Ti si radio i sa Brenom. Nizali, sa Brenom sam radio, ja volim da kažem, ove godine sam radio prvi put sa Brenom i u svakom intervju, podcastu, gde god da sam bio, ljudi kada mi pitaju sa kim si radio sa estrade, ja kažem, radio sam sa svima, sem sa Brenom. To mi je bio glavni odgovor. I onda kad se desila i Brena, onda sam rekao, to je to, sad više ne mogu ni to da kažem. Da, ove godine sam radio prvi put na projektu sa Senidom i sa Brenom, što su imali onaj Sound Clash na Ušću. I nekako mi je puno srce, jer sam ja od uvek išao time da ne želim da ja kontaktiram ljude, nego želim da me ljudi zovu. Kad prepoznaju kvalitet. Da. Ne iz razloga što ja sad mislim da sam ja nešto mnogo bitan, nego jednostavno želim da me neko pozove, jer čim tebe neko pozove, znači da te zove zbog tvog posla i tvog kvaliteta. I nekako mi je bilo puno srce kada sam čuo da, kada su bili na sastanku Sinida i Brena, da su njih dve došle do zaključka da bi volile da ja to radim. Mm-hmm. I nekako meni je to onako baš... U stvari, to mi je poenta svega. Nije mala stvar. To mi je poenta svega, da. Tako e da. Sad, ne znam kakav je, čula sam jedan deo, to što si mi pričao na nivou vizije koju si imao, kakav je tvoj odnos prema materijalnom. Tu je jako važno za mlade ljude, pa na kraju krajeva i za mene, u tom nekom periodu razvoja, kad ti nisi još uvek prepoznat, ili tek postaješ prepoznat i ti, i tvoj kvalitet, i ono što ti stvaraš, ali nekako da se ne cenkaš sa sobom i da možda ne čekaš da ti onaj preko puta kaže koliko ti vrediš, već da ti imaš svoju, bukvalno rečeno, cenu. Da. Kako si se ti sa tim stvarima postavljao? Ti nisi neko ko se, što bi se rekla, udaje za male pare. To znamo da ti radiš na top nivou i da to što ti radiš i tekako košta. E, kako si to postavljao vremenom? Ovako, ja sam, vraćamo se sad ono što sam rekao malo pre, ja sam neko ko je jako svestan iz svojih mana i svojih prlina. I jedna od mojih mana je ta što ja nisam nikad znao da se zauzmem za sebe u finansijskom smislu, jer opet kažem, ja volim ovaj posao. Ja ovaj posao sad jako brzo radim, zato što toliko godina radim, i onda ja u svojoj glavi kažem, Bože, pa kako mogu da naplatim nešto toliko, kad ja to slikam za 5 minuta i obradim za 15. I to mi je bilo jako veliki problem i bio sam toga svestan. I onda sam rekao, okej, šta možeš da... Ti možeš na tome da radiš, koliko će ti trebati vremena, to ne znamo, možda će mi trebati 2 meseca, možda će mi trebati 2 godine, možda će mi trebati 10 godina. To je jednostavno proces koji treba da radiš. Ali sam bio svestan da neko drugi za mene može mnogo lakše da se dogovori i da kaže neke stvari. Aha. I tu je 2020. došla Neda. Koja je sjajna. Koja je sjajna. Ja sam, kažem, ja sam toliko sreću imao, ja sam raspisao konkurs za asistenta i nisam vidio Nedin mail. I radila jedna ova druga devojka Nađa, pozdrav za Nađu, skoro smo bili na piću, super, u super smo odnosima. Ali znači već ti imaš resurse da imaš asistenta. Da. Do toga si stigao. Stigao sam, meni je uvijek bila ta mana što sam ja slabo odgovarao na mailove i na poruke, isključivo zbog količine posla nisam stizao i shvatio sam da meni neko potreban vezano za to. I onda je to jednostavno, nakon Nađa zbog fakulteta i svega, posle par mjeseci nije mogla, videla da ne može da nastavi taj posao i poslednje je došla Neda, koja upravo to radi. Neda popunjava moje nedostatke i Neda je ta koja se dogovara trenutno za mene i koja pregovara sa ljudima. Jednostavno, ja imam svoju cenu. Kako si nju odredio, tu cenu? Kako si se podešavao sa tim? Podešavao sam se... Znam da to nije lako, nije zato lako, te pitam. Nije lako i ja i dan danas, kada smatram za sebe da sam skup, čujem koliko neko drugi za nešto naplaćuje i šokiram se da je to više nego ovo moje što ja za sebe mislim da sam skup. I nekako postavljao sam se tako što sam sjedao sa ljudima iz posla i savjetovali smo se. Ja mnogo volim da sedim sa uspješnim ljudima i mene uspjeh tuđi toliko radi na dobro kada vidim da je neko normalan, da je pritom da je ostao normalan i na zemlji, tako da jako volim da sedim evo sad za ovim stolom ovde sa više uspješnih ljudi iz posla i da jednostavno oni meni daju savjet za moj posao, ja njima dam savjet za njihov posao i nekako smo zajedničkim snagom rekli ok, ajde da to bude toliko, to da bude toliko. Aha. I kroz šalu, ne da mi je skoro rekla, pošto ja sad u posljednje vrijeme sve poslove koje radimo, koje sam ja zakazao, radimo i za neke ili mnogo male novce ili ih ne radimo uopšte za novce, nego ovo jer ja u pregovorima kažem, ma dobro, to ću ja da uradim, ne brini, to ću ja da ću uradim. Onda mi je Neda jednom rekla, vidi, još jednom to uradi, ja dajem otkaz, jer ja neću da, mislim, da, ovo, ja se treba trudim. Treba da bude adekvatna razmjena. Upravo to, da. Tako da je to neka stvar koju
Eto, ja i dalje nisam baš skroz naučio da ja iz svojih usta izgovorim, ali, na primjer, za drugog mogu ja da pregovorim. Evo, ja sad da za tebe treba da pregovaram za nešto, ja bih pregovarao bez ikakvih problema. Zobi, slobodno da, to. Ali za sebe, eto, i dalje nisam naučio i negdje i dalje imam taj problem sa tim. Iako nemam problem sa novcem i apsolutno sam svestan koliko postoji novaca na ovom svetu i da jednostavno... Da, novca ima, samo je pitanje gde smo mi. Upravo to. I pitanje, da, upravo ja kažem, mnogo volim onu priču da boca vode košta u prodavnici toliko, na aerodromu toliko, u avionu toliko, u smislu nije bitno... Tako je. Ovo, bitno je gde si, na koji si log... I ja sam jako svestan da ovaj posao bih možda u inostranstvu mogao da naplaćujem 10 puta više. Tako da nekako je to jako bitno i nemam uopšte problem. Ja sam, eto, posljednje 2-3 godine gradio kuću i ja volim da kažem to iskreno, ja to ne krijem. Ja sam konstantno bio na nuli, ja sve što zaradim, ja to dok ode na sve troškove i dok ode na materijal, ja sam konstantno bio na nuli. I nemam problem i dan danas kad vidim račun i vidim da možda tu nema novaca koliko ja zamišljam, mene to ne baci u... Bedak. U bedak. Da, nego mi samo da motivaciju. Ja sam, na primjer, svoju kuću krenuo da gradim sa jako malim budžetom. Kad kažem jako mali budžet, to je par hiljada eura bilo. Za kuću, sa bazenom. I svi su rekli, pa kako ćeš, nemaš ušteđenju? Ja kažem, ne biti se vi ništa, sve što krene, to će da se završi. I to će mi da daju još veću motivaciju. Tako da nekako smatram, i onda sve dođe, jer apsolutno, ako si ubeđen, i ako veruješ, i ako vredno radiš, sve dođe. Ovo sam te više pitala zato što znam kako je i meni nekada i uopšte isto tako razgovarajući sa ljudima koji su ili na početku i koji su već nešto ostvarili pa se sećaju toga, taj osjećaj sopstvene vrednosti, znaš, da ne budeš bahat i bezobrazan, ali isto tako ne možeš ni da stvarno se daš za male pare, zato što i onaj preko puta je u fazonu, aha, ako je ovo... Toliko... Pa onda, da li je to taj kvalitet? Znaš što je meni super? Ja možda sebe nikada nisam gledao kroz novac, u smislu to, nisam bio svestan koliko ja vredim, ali sam bio, kako sad da ti to objasnim, kako da objasnim gledacima? Zvučeće užasno i ne znam zašto ja sad to sad izgovaram, jer nisam ja taj lik, ali znam da neke stvari ne može niko drugi da uradi, kako ih ja uradim. I nekako svestan sam te svoje vrednosti. To je užasno, to je samo svestnost, svoja autentičnost. Ja mislim da svako na ovoj planeti ima neku sposobnost koju samo on može da uradi, samo je pitanje koliko je spreman da to otkrije. I nekako svestan sam toga, svestan sam svog ponašanja na snimanjima, te svoje energije. To kada ljudi vide, evo, skoro je nešto bilo, imali smo neko snimanje i došla je... Osoba koja se slikala je bila jako povučena, nije pričala ni engleski, ni srpski. Jako je bila povučena da je bilo u studiju neprijatno. Neprijatno je kad neko ti ne daje nikakav feedback, ti mu se nasmeješ, ona osoba stoji samo ovako. I kaže meni Ema nakon snimanja, jel će ovo da se bipuje? I ja mogu da kažem, ovo kako mi je rekla, kaže, mamicu ti. Gledam te, kako si izneo ono snimanje. Ja sam samo krenuo, pustio sam muziku, bacio sam neke forice sa tom osobom, opustio sam je, pokazio sam slike i ovako prošlo snimanje. I ona kaže, kunem ti se kroz ovaj posao, nikada nisam videla da neko toliko drži snimanje u šaci. Tako da sam svestan, na primjer, te svoje vrednosti. Tako da je to skup raznoraznih stvari, nije samo to što ti držiš pare. Tako da sam svestan te svoje vrednosti, a dok imam ljude oko sebe, ne brinem i za taj finansijski moment, jer nekako mislim da stvarno dobar tim čini u stvari dobru stvar cijelu. Reci mi, koje su vrline koje treba da poseduje neko ko je deo tvog tima? Kako to selektuješ? Normalnost pre svega. Sad u kom smislu normalnost? Ja apsolutno smatram da mi svi imamo ovde jako tešku šifru i ne da i ja. Znači ne u smislu normalnosti, staloženosti, prizemnosti. Na tu normalnost mislim. A sad na ovu drugu normalnost, apsolutno ne mislim. Želim nekog... To je ono kreativno ludilo. Želim ludaka. Želim nekog ko gori za ovaj posao. Želim nekog ko ne gleda na sat. Želim nekog ko ne gleda... I na novac u tom smislu, jer ja apsolutno sam svima, prošlo je puno ljudi kroz ovaj studio, kroz naš tim, i tu je ostala samo Neda. Nisam mogao da objasnim u ljudima što budemo više radili... Biće para. Biće više za sve. Moraš da voliš, pre svega mora ljudi. Upravo to. Ja nisam nikada bio neko ko je sad ja sve grabio za sebe, jer mene u tom smislu novac stvarno
ne gledam, ja i kad zakazujem snimanje, ja ne gledam koliko ću tog snimanja da ja zaradim. Uh-huh. Ne gledam kako da to snimanje bude što bolje da taj rezultat bude što bolje. Onda dođe novac, ne taj što si planirao, nego dođe 10 puta više, zato što si upravo... Tako da, apsolutno tražim žar, tražim energiju i tražim ludost i normalnost u isto vrijeme. Aha. I to je nešto što ono želim da živim ovaj posao. Uh-huh. U pravom smislu te reči. Jasno. Rekla bih da čini mi se, a to krasi mnoge uspešne ljude, da ti imaš tu vrlinu koja se zove nevezanost za tuđe mišljenje. Kako to? Čije mišljenje ti je važno? Šta uvažavaš, a gde je ono kad si u fazonu, ok, sad sam sečem? Vidi ovako, mi smo svi živa bića i smatram da niko nije imun baš na sve. I nekako nije ti sve jedno što, i kad čuješ čak od nekog stranca, od nekog potpunog neznanca i stranca, nešto eto, čisto se kao zapitaš. I nekako meni je stvarno najbitnije mišljenje mojih ljudi. Kad kažem mojih ljudi, ja sam mislim moje devojke, mojih prijatelja, moje majke, moje porodice. Viš nisi stavio mamu pre devojke. sad sam htio da kažem. Ne, ali vidi. To nije ni za poređenje. Naravno, to nije za poređenje. Nego zašto ako na Balkanu kažu moje majke, pa onda se... Da vidiš, moja majka je jako smešana, zato što sad smo bili na nekoj svadbi i bili smo moja majka, moja devojka i ja. I sad tako mi nešto igramo, ja spontano zagrlim majku na sekundu jer je tu i ona me ko skide ruku. Emu grli. Ja kažem, dobro, majko, niko to ne gleda. Ona kaže, ne možeš da grliš majku, možeš da grliš devojku. Edipovac, da. Ali nekako ne, mi smo jednostavno skroz spontani u ono svakom odnosu, tako da jako mi je bitno mišljenje mojih ljudi, ali ne mogu da kažem da ne volim da čujem lepo mišljenje i sa strane. Ja sam vaga u horoskopu, kažu da vage non stop traže potvrdu. A vala i dajete komplimente. Dajemo, ja volim da hvalim ljude i ja volim da motivišem ljude i stvarno volim da nekoj osobi nabrojim sve najbolje što ta osoba posjeduje i nekako to radim ceo život. Ali kroz ove društvene mreže i kroz sve mi smo se izložili svim ljudima i nekako, znaš kako sam ja to sasekao? Sasekao sam tako što, na primjer, evo, pri mjeseci i pol dana sam obrisao Twitter. Još sam shvatio u posljednje vrijeme, pritom ja smatram da sam ja izuzetno dosadna osoba za javnost. U smislu, ja ne idem kroz neke ratove, ja ne prozivam ljude, ja ne dajem neka svoja mišljenja tako glasno, ne radim neke skandale i ja stvarno kažem za sebe da mislim da sam dosadan. I onda tako uđem na Twitter i na onoj početnoj strani, znači ja nije da ja sad kucam svoje ime, nađem milion nekih stvari koje ljudi pišu za mene, sam uzmano, Bože, zašto, kad vam čak nisam nikad ni odgovarao, ali sam shvatio da me u posljednje vreme, ne da me pogađa, ali da razmišljam u toku dana. Ostavi utisak. I kažem, jo, napisali su ono na Twitter i onda svi kažu, Bože, Dušane, ja kažem, znam, ja sam rekao, okej, obrisat ću Twitter, jednostavno ću da se, kao što bi se na ulici, ako bi me neko uvredio, skroz bi se sklonio bi se, dok mi neko ne dođe ovako ovde, lupam na moj prostor da mi nešto kaže, ne bih uopšte dao tome značaja. Tako da smatram da je okej da vas potrese možda i tuđe neko mišljenje, iako znate da nije ispravno. A opet ja kažem, možda to ima mnogo veze sa mojim znakom, ja volim da me svi vole. Znaš kao, ja volim da ja budem super, znaš. Volim da sam voljen. Da, sam u pozornu zašto me neko mrzni, zašto, pa nema potrebe. Tako da sam se distancirao na taj način. Mm-hmm. Distancirao sam se na taj način i stvarno smatram da je mnogo bitno da gledaš svoja posla. Kako da ne? A kad kažem da gledaš svoja posla, ne mislim da budeš sebičan, da gledaš samo sebe u tom smislu, nego jednostavno, ja se ne poredim sa drugima. Ja se poredim sa sobom i mene ne igra kada mi je neka fotografija i kampanja ista kao pre 2 godine. Ja poludim. Da, ti uopšte ni ne razmišljaš na konkurenciji, ne misliš ni da postoji konkurencija. I čak i kad postoji, i sve sam ja konkurencije, ali ja na to gledam kao na zdravu konkurenciju. Mene motiviše kad neki fotograf izbaci nešto mnogo dobro. I ja kažem, sad ću ja da izbacim još bolje. Pa onda treba da ja njega motivišem, on kaže, vidi ga, sad ću ja još bolje. I tako da nam radovi budu još bolji. I meni, i njemu, i njoj, bilo kome. Tako da smatram i mislim da apsolutno ima prostora za sve ljude na ovom svetu. I stvarno sam zvučim kao misica kada ovako kažem, ali ja se stvarno time vodim. Aha. Ja se stvarno se time vodim. I znam čak i sebe kad listam Instagram pa me neko nervira nešto. Šta neko. Ja kažem, jao, i onda kažem, dobro bre, pa ja ovo ne moram da gledam uopšte. Mislim, apsolutno, sve stvari izbora. Znaš, tako da je sve stvari izbora i jednostavno... I na čemu nam je fokus? Upravo to, tako da negde nekako stvarno smatram da
postoji konkurencija, da postoji zdrava konkurencija i da sad i ti ne treba, i ti si svesna da postoji neki drugi podcast i ti ćeš da iz svakog podcasta možda nekog drugog izvučeš nešto i kažeš, aha, ovde fali ovo, to ću ja da dodam u moj podcast. I između ostalog, mi množimo mnogo da učimo jedni od drugih. Upravo to, upravo. A druga stvar, ta svesnost o autentičnosti. Znači, sutra će da dođe neki kolega ili koleginica da ista tebi postavi pitanja, ali to neće biti isto. To znači da bude druga, da. I nekako stvarno smatram i kad vidim mlade fotografe, to mi tako kažu kad su tako neki eventi i to, pa kažu mi, Ema, ne da Pavi, kaže, Bože, koliko si ti fin prema svima. A ja toliko imam strah da neko ne pomisli da sam ja sad kao stariji i sad vidim nekog novog mladog, pa da taj mladi pomisli da ja sam sad sujetan. Aha. Jer sam ja na to nailazio. Ja kada sam došao u Beograd, mogu samo tako da kažem, mene niko nije voleo od tih ljudi. I niko mi nije otvorio vrata na normalan način. Nego su svi jednostavno, niko mi je bilo jasno otkud ja, jer sam ja nekako udarnički krenuo i nisam stao. U smislu, ja i dalje radim tim tempom. Te bolelo to? Meni je to davalo motivaciju. Meni, ja sam i kroz školu, to sam svuda pričao otvoreno. Si oprostio kasnim vremenom? Apsolutno. Znaš kada kad sam prerastao, te ljude, razumeš, tad sam ja time jednostavno nekako rekao, okej, vreme je pokazalo svoje, ali nekako, ja sam i kroz škole, u školi bio, ne mogu da kažem, maltretiran. Niko mene nije fizički maltretirao, ali jednostavno, psihički su me deca dosta maltretirala i kroz osnovnu školu, prvo zbog svoje kilaže, jer sam stalno bio bucko. Pa su me kroz osnovnu školu stalno za to maltretirali. Kroz onda srednju školu, kada sam krenuo da se bavim fotografijom i svim tim, stalno su me svi, mislim, uvreda to, da li je nekom uvreda ili nije, stalno su pričali ovaj je gej, nemoj s njim da se družiš jer se bavim ovim poslom. Fotografijom koja u tom momentu u Kragujevcu nije bila zastupljena i nekako su me stalno, su me maltretirali na taj način. Sabotirali. A meni je to davalo tu motivaciju, mene to hranilo. U smislu da ja sad njima pokažem kako ću ja da uspem. I nekako sam zahvalan na svim tim ljudima i zahvalan sam i na tome što me niko nije prihvatio u Beogradu kad sam došao. Kako je izgledalo to? Jel se sećaš neke situacije, naravno bez da imenuješ? U Beogradu? Kolega, sadašnji kolega, tad nije bio kolega, sam ja bio klinac, me izbati iz svog studija. Zašto? Pa znao je da sam ja fotograf, da sam tu tek krenuo i bilo je tu nas 20-ak i on je samo mene izbacio. Rekao da, kao, je možeš da izađeš iz studija, smetiš me. Na primjer. I super sam sad sa njim. Tako sam mu i rekao to. Tako da nemam, meni je to bilo upozorno, okej. E sad ćeš moguće da ja da postanem bolji i uspešniji fotograf, ovo fotograf od tebe, da da pokidam. Da pokidam. Mm-hmm. Tako da nekako meni je to sve davalo, nikad mi nije davalo motivaciju da ja se njega, da mu podmetnem nogu, da pričam loše o njemu. Ja nikad nisam nikom imenovao, doprosti, mojim ljudima, ko je u pitanju. Niti bi ikad imenovao. Naravno. Nego sam samo bio potpuno okej. I mnogo poštujem ljude, ja stalno pričam, rad pokazuje sve, ne priča. To ti ono što je Njegoš rekao, tad ste mi viši prijatelji, u glavu mi pamet učeraste. To je mnogo lepo za neprijatelje. Mnogo lepo. Ja to nekad smatram. Pomislim da bih sve neke ljude koji su mi prvo što im oprosti, što razumeš, da to ljudi rade iz sobstvenih slabosti i takvih pobuda, nekad kažem, Bože, sve bih povela na neko putovanje ili na neku večeru, da se iz srca zahvalim, zato što stvarno osjećam zahvalnost prema tim lekcijama. Nešto se meni desilo, 2019. smo imali 10 godina male mature. Mm-hmm. I napravili smo u Kragujevcu, moja škola je napravila maturu. Da, to je super da se podvuče. I ja sam otišao u svom brendu, u majici svojoj i džinsu. Mm-hmm. Najopuštenije moguće sam otišao. Svi su otišli, ikli su košulje, sve ono. Ja sam otišao skroz opušteno. I stvarno sam u toj osnovnoj školi baš bio. Ja sam tu imao tipa troje prijatelja. Svi drugi nisu nikad komunicirali sa mnom, čak su me i vređali i maltretirali. Ja sam otišao tamo, gde mi je na pola mature prišla ta skupina tih jednih momaka koji su me ozbiljno maltretirali, njih sedmorica su mi prišli da mi se izvine. I rekli su, ti si nas toliko prešišao da na primjer, mi sad možemo, ali tim rečima, da kleknemo da nas ima ovako lupiš ćuški. Gde sam ja rekao, nemoj da me zajebavajte, dođete vam, ajmo da nešto popijemo. Ne vučem gorčinu. I mnogo je bitno da se ne vuče gorčina iz odnosa, jer smatram da to samo tebe ubija. Aha. Ne može ništa da ti dobro donese. Nekako stvarno smatram, opet moj ime kritiku kaže,
gde sam da opisam. Kaže, ti se ni na koga ne ljutiš, čoveče. I kaže, pa što da se, mislim, šta da sad radim? Okej, možda neću da komuniciram više, neću da budem u kontakt, šta se da se ja ljutim? Što da trošim struju? Nije ni njima lako. Nije ni njima lako ovo što su to napravili. Tako da nekako, eto, imao sam to iskustvo na maturi, bilo mi onako vzanu. Dobro, lepo si to potvrde. Da, to je to. Kako da ne, naročito posle takvih bolnih iskustava. Tako da nekako je to. Ono što me interesuje, kada sad me zanima taj moment inspiracije i kreativnosti, kogod sad dođe, k tebi dolaze različiti ljudi, pretpostavljam da i u onome što možda nije na jedan lepo ti uspeš da izvučeš i da vidiš lepo. Šta se to dešava u tebi kad osoba stane ispred tebe? Kako ti to posmatraš? Kako izvlačiš? Šta je to što tebe pa inspiriše najadekvatnije reči? Gledam kako da ga upakujem, a da ti objasnim. Najbolje, na primjer, ja sam u djetinjstvu, pošto sam dete roditeljskih roditelja i živio sam sa majkom, i odrastao sam sa svojom, znači, majkom, tetkom i sestrom od tetke. Pošto sam ja jedinac i moja sestra je jedinica, isto i mi smo ko rođeni brat i sestra. Aha, to ti je sestra od tetke, da, Milica. I, znači, ja sam sa tri žene u kući odrastao. Podigao se, da, da. Znači, i nekako kroz taj ceo period svega, fotografije, pošto sam ja bio svestan u tom momentu, pogotovo u Kragujevcu, da ja nemam uslova da sad angažujem šminkera, frizer i sve ostalo, ja sam sve to naučio da radim. Rekla mi je Hristina, koju ovom prilikom pozdravljam. Da, Hris. Da, rekla mi je da ti mnogo lepo šminkaš. Ja sam dugo šminkao i dugo sam, znao sam i da dobro ošišam sestru, sam farbao dugo i tako neke stvari. Jednostavno, nikad nisam se razumeo kao sad koji je ovo proizvod, ali sam znao da ja to lepo tu na oku nacrtam. I uvek su me ložile, mogu tako da kažem, transformacije. Ložilo me da ja iz nekog izvučem njegovu bolju verziju. I nekako mislim da je to sve jako usko povezano i nekako stvarno ja u svakom, kada upoznam, ja vidim šta bih ja tu možda malo promenio i na koji način bi ja neku osobu fotografisao da se izvuče njena, njegova bolja verzija. I nekako kada ljudi kažu, aha, ovo je sređena fotka, ona je ovde puno našminkana, ne izgleda ona tako uživo. Ja kažem prvo, i ta osoba koja kritikuje, kada ovo neko uzme nju da slika, ti staneš, ti se namestiš lepše nego što prirodno izgledaš sa možda podbratkom, sa rukom ovako i sve to. Tako da prvo, apsolutno je prirodno da neko izgleda bolje jer se namestio da izgleda bolje i nekako to me radi, ta transformacija me radi, da ja izvučem, da neko na kraju dana bude presrećan i zadovoljan, da možda zaplače, da možda vrisne kada vidi neku fotografiju, da možda neki vlasnik nekog brenda, kao što smo imali iskustva i danas ih imamo, da kažu promenili ste nam tok poslovanja, krenulo je tako, vi ste naše proizvode upakovali na drugi način i sad ljudi vide u stvari proizvode kako smo ih mi u stvari od uvek zamišljali da ih vidi. Znaš, tako da nekako to me radi. Ja volim, eto, saradnici mogu da kažu, ja sam, na primjer, poznat po tome, mi kad fotkamo i kad sad završimo prvu promenu i sad krene druga promena i to je obično traje između pola sata i 40 minuta dok se sve promeni, ja odmah prebacim na laptop i odmah sredim jednu fotku da pokažem klijentu. Aha, da motivišeš. Da im dam vetar u leđa, da vide kako to izgleda i kako to može da izgleda. To ja tebi Boki tražim. Stalno daj mi da vidim, ne mogu da izdržim. To. Tako da nekako, meni je to super. Jeste, to je sjajno. Znaš da, i stalno imamo ono, kad snijemo behind the scenes, tako ja kažem Nedi ili Emil nekom, ja kažem, hvataj sad momenat, sad ću da im pokažem. Jer obično svi reaguju fenomenalno. Wow, pa da. Znaš, tako da nekako mi je, stvarno mi je cilj da neko odavde izađe srećni i zadovoljni. Pomno te slušam šta govoriš i stičem utisak da si nekako stvarno ono prvi na frontu ljudi koji ulepšavaju živote. I nekako mi deluje da imaš te u najpozitivnijem mogućem smislu ružičaste naočare. Ali ja ne volim da se kroz ovaj podcast da se mnogo hajpujemo. Da. Iako smatram da je život lep, ali i da ima i jako velikih. E, zanima me kakav si kad padneš emotivno, kad emocionalni aparat iscuri, kad je ono low battery stvarno i kako se vadiš iz tih stanja? Kako se vadim? Posebno sad u posljednjih par godina jer se toliko trošim. Kad kažem trošim, to je stvarno da ja na kraju dana uvečer legnem i to telo bude, ja kažem, mrtvo telo. U smislu da ne mogu da trepnem, da me tipa to boli jer ko je to rekao jednom? Da li to Neda rekla prvi put kad smo krenuli da radimo pa se završilo snimanje? Ona kaže, ja kažem šta je bilo? Ona kaže, pa ti nisi samo fotograf. Ja kažem, kako to misliš? Ona kaže, pa ti si i zabavljač i pevač.
Jeste, animator. Najbolji prijatelj je animator. I psiholog. Kaže, ti sad je... Ja toga nisam svestan. Da ja sve vreme idem od tu radim, ali nekako to ja mislim da je moja neki životni put da ja tako treba da budem, ali nekako jako, zbog toga sad ja javno i pišem po Instagramu da je okej da se ne osjećaš dobro nekad. I da je okej da plačeš, i da je okej da budeš iscrpljen, da je okej da budeš kreativno potrošen. Ja sam u posljednje vreme non-stop vrlo je okej. Okay. Znaš, ako mi nismo naučeni, ja gledam ono, ja se stvarno trudim da svoje, ja imam čerku ovaj, koja ima 4 godine. Stvarno? Da, da je, ne govorim, prestani da plačeš. Mislim, razdvajam kmekanje od pravih suza. Apsolutno druga stvar, da. Okej, okay. Mislim, to je isto okej. Okay. To je kao što piškiš i znojiš se. Te emocije moraju da izađu negde napolje. Ono, izađu kroz oči, super je, spiranje je, zdravo je. I treba. I ja nekad kažem, ja, naprimer, ja jako retko plačem. Evo, desilo se prošle nedelje, pakovali smo se, znači imali, i, ovo, imao sam preko dana dva snimanja, pa smo uveče imali jako bitnu svadbu i nakon svadbe smo se spakovali u ponoć, krenuli za Zagreb, jer smo u 8 ujutru u Zagrebu imali snimanje. Znači tempo... Ludački. I pakovali smo se to nakon svadbe. Ja sam rekao, Emi, e da znaš, ovo da znaš, sad ću da možda plačem. Ona kao, molim, jer znaju, kad ja plačem, to znači da je ono. I ona kao, šta je bilo? I sve ja sam krenuo, i ja sam krenuo i prolazim život i samo negde jurimo i u koferima smo. I mnogo sam se bolje osjećao nakon toga i stvarno smatram da je okej plakati i da je okej da se osjećaš loše. I nekako ja se iz toga ceo život vadim sam. Mnogo sam sam sebi dobar psiholog i vetar u leđa. Ne ideš na terapiju? Ne idem trenutno, išao sam u jednom momentu i pomoglo mi je. Imam tu prijateljicu Anđelu koju sam pomenuo, koja je astrolog, ali nekako ona sa tobom priča i nekako... Dobro, je astrologija jedna vrsta healinga kad se... Ja jako volim nekada, kažem, šta radiš, jesi slobodna? Ona kaže, ja sam mi kaže, moram da te zovem i ja krenem. To, danas se tako osjećaj, ovo me ovako iznerviralo. Volim da se nekim podelim te svoje emocije, ali znaš kako se ja vadim iz svega? Tako što gledam sve svoje stare snimke, storije i vlogove. Znaš iz tog razloga? Umoram budem, hoću da batalim sve. Sramota me da pevam na storiju, sramota me da pričam na storiju. Uh-huh. I onda uđem i vidim tog Dušana koji je sve to radio. Uh-huh. I kog su ljudi zavolali upravo zbog toga. Uh-huh. Ja kažem, stani bre, pa ovo si ti. Uh-huh. I krenem da radim neke stvari, vratim onog malog Dušana i krenem da radim neke stvari koje su malom Dušanu bile super. Uh-huh. Da odvrne muziku, da pevam, uh-huh. da igram. Radiš na unutrašnjem detetu, da. Poštuješ unutrašnje dete. Poštujem unutrašnje dete i nekako baš mu dozvoljavam da izađe. Uh-huh. I da mu možda radim neke stvari koje on nije mogao da radi tad. Aha. Tako da nekako, eto na taj način, vraćam se, konstantno se vraćam na sebe pre. Jer taj stari ja, ovom danas daje motivaciju, jer taj stari ja je sanja da ima ovakav studio. A ja dođem u ovaj studio Mrtuno i kažem, kao mi je svega, ne mogu da gledam ovo ništa. Aha. I kažem, stani. To je trenutno, Dušan u biti je i onda jako bio, jako bi bio srećan da vidi ovo sve ovdje danas. Da, i tu danas. Stvarno je zahvalnost. Da, i nekako tako se vratim. I meni jako malo treba da se odmorim. Meni treba 4 dana. Apsolutno da ne radim ništa. Ja sam posle 4 dana konstantno pričam o mentalnom i kreativnom delu. Fizički deo. Fizički se neću nikad odmoriti. Nikad neću odmoriti i smatram da je to jedna moja velika mana što svoje zdravlje jednostavno uh-huh. sam 100 puta zapustio. I ne bih me reo, ja sad imam problem sa kolenom. Meniskus mi je otišao i jako me boli koleno već mesecima. I to su mi rekli da je to zbog, da je to profesionalna povreda, jer ja u polučučnu sve vreme već 10 godina fotkam. I na primjer, jako sebi zameram što ja nisam i dalje otišao na fizikalne terapije, jer mi je konstantno pun raspored. Tako da u tom smislu taj fizički deo se ne odmara kako treba i smatram da je to nešto ono što si me na početku pitala šta bi promenio, to bi promenio. To ćeš da promeniš. I to ću da promenim, evo ispred kamera, obećavam. Javno, ali taj kreativni deo tako lečim konstantno, tako što se setim. Znaš kako mi je rekao moj terapeut, psihoterapeut, da je u stvari najveća naša odgovornost da budemo dobro. Da. U duši i telu.
Da. To je odgovornost koju stvarno moraš imamo prema sebi. Da. Da, tako da ti ja to od ovaj srca želim. Ali ne može sve. Radit ćemo na tome, dobro, okay. Da, nekako sam, meni je super da sam svestan makar, znaš, da nekako to je, koma nije meni to, ne to, radi to meni to loše. To je pola rešenja, to je već pola rešenja. Tako da, eto, to me stalno vraća, motiviše, taj neki mali odmor i posle toga ja opet... Napuniš baterije i gruvaš. I krenem, da. Lepo. Ove, šta su neki naredni planovi? Neda mi je spominjala neki Paco Rabanne. Tako, volela bih malo da damo motivaciju da. Ljudima sa zvučnim imenima. Ne iz nekih snobovskih pobuda, da, nego da. Prosto da ljudi znaju nakon, da može. Nakon ovoga dolazi tim iz Ela i radimo naslovnu stranu za El, gde je ceo styling. To je Teodora i urednica. Da, Teodora i ona je bila u podcastu. Jer jeste, stvarno. Da, i ja sam s njom radila divan intervju. Teodora, baš je, za El, tako Teodora da. Je legenda. Carica, ja nju toliko dugo znam, ja nju znam baš dugo. I ona se isto ubraja u te mlade ljude koje žive svoje snove. Da, da, ona baš živi svoje snove i nekako je, baš je ispravna. Apsolutno. U svakom smislu. Tako da radimo tu naslovnu gde H&M i Rabanne imaju sad kolaboraciju i eto, ono, radi se naslovna strana i editorial za to. To nije mala stvar. Tako da, to nije mala stvar, sve su to neke lepe stvari. H&M i Paco Rabanne. Da, pa u stvari Rabanne je sad, oni su se sad razdvojili. Aha, oni sad zajedno, da. Vidiš kako miksaju da. Te tako da, najizgledne kako se zove, spojive. Najizgledne spojive. Imali smo super iskustvo pre... E sad, meni, za mene je vreme malo stvar... Ti si vanvremenski čovjek. Vanvremenski, da, kako se zove. Evo, bukvalno to. Fotkali smo pre par dana najbolju odbojkašicu sveta, Melissa Vargas. Melissa se pa se zove, nemojte da mi zamerite, znam da je prezime Vargas. Trenutno je u jako velikom hajpu i proglašena je za najbolju odbojkašicu sveta, igra za tursku reprezentaciju i bila je u Beogradu na dva dana zbog posla i kontaktirali su me, rekli su da će da bude tu i da bi voljeli da ja napravim fotke. Tako da je isto i ona bila tu, eto, sad pre sjajno. Par dana. Bili smo, volim da kažem, bili smo sad na Milanskom Fashion Weeku i ljudi iz Fashion Company, pošto sa njima jako dugo sarađujem, oni sarađuju sa svim brendovima kao što su Diesel, kao što je Patricia Pepe i kao što su ostali ti ljudi i predložili su mene i Emu kao influencere. Pokazali su nas njima i ljudi iz brenda su bili oduševljeni, pozvali su nas bili na njihove revije, sad tamo smo bili. Tako da su to neke lepe stvari koje, eto, možda mi je malo krivo što nemam vremena da sve to proživim. U smislu, eto, to da mi je možda isto da zastanem, da kažem kao wow, dešava se sad ovo, dešava se sad ovo. Tako da neki cilj i neki planovi su mi stvarno da... Sad ćeš ti u toj kući kad se to završi. Sad ću ja u toj kući, evo idemo sad na vikend u Kragujevac i ja znam da ću ja već da budem od ponedjeljka. Pa da, zato što i taj odmor u stvari jedno od najvećih ulaganja u posao. Znaš, to kad, da. Ja, stvar mi jeste. Ja kad znam, ja kad odem u Kragujevac, što sam ja tamo izradio kuću, mogu sam da možda izradim negde da kupim neki plac, negde još kao le. Ja sam tamo to izgradio iz razloga što meni Kragujevac daje osjećaj sigurnosti. I ja kada sam tamo, smatram da sam svoj na svom i da sam apsolutno siguran i da niko ne može da me dotakne. Prija ti tamo. Prija mi, jako mi prija i jako mi daje motivaciju jer me vrati u dušama koji je kretao tamo. Jasno. I onda me vrati, da kažem, ok, umoran si, ali si ovde pre 15 godina zamišljao to i to, daj sad gas. Ajde, ponedeljak, krećemo, idemo još jače i još bolje. Tako da, eto, negde mi je plan, stvarno, u narednom periodu Da ostanem prvo srećan, iskreno da ti kažem, da zdrav. Da zdrav, odmoran i nekako da eto sad radimo ka tome da radimo još bolje i lepše stvari, možda van granica ove naše zemlje, jer ovde stvarno, sad ću da zvuči malo možda prepotentno, ovde stvarno sve urađeno, što sam zamišljao, što sam hteo i nekako mislim da je vreme da se ide dalje. Dalje. Ali dalje da se ide sa uživanjem, ne sa stresom sa i sa tenzijom, nego jednostavno da se ide sa uživanjem i da nekako pored toga što se to sve dešava, da se setimo da mi živimo ovaj život i da treba da da ga proživimo. Da, tako da. Vidim da nosiš brojanice. Da. I ovaj pretpostavljam da si i verujući čovjek u tom nekom religijskom ili kako, koliko ti vera tu? Jako veliki deo svega ovoga. Živio sam na Novom Beogradu tamo kod starog Merkatora jako dugo i postoje period gdje sam ja svaki dan išao u crkvu.
jer mi je prijalo. Odem tamo i samo sednem. Sednem i ćutim, nekad 5 minuta, nekad 15, nekad sat vremena sedim. I jako je veliki deo mene i nekako smatram i dalje me malo nervira što sme da se priča javno o motivaciji, o energiji, o svemu, a kada neko krene da priča o veri i o Bogu, tu ljudi kao imaju onako neku predrasudu. Ali dobro, nekako, to je posledica decenija komunizma i tako dalje. To je posledica jako, da, jako dugo to ide iza nas. I svakog i drugih stvari, da, tako je. Ali nekako je jako veliki deo mene i stvarno nekako minimum par, dva, tri puta dnevno pogledam ka gori i namignem u smislu. Stvarno? Da, svaki put, svako večer pred spavanje, na primer. I nekako stvarno verujem u to. I stvarno mi je onako jedan, onako... Imaš konekciju, veliki pravo. Veliki deo, da. I ne brinem nekako. I kad je baš strašno, ne brinem. Znam da će biti okej. Okay. To je poenta vere. To je poenta vere. To nas, upravo to stvari to. Čini verujućeg upravo čoveka. To. Jer to sam i ja sama osvestila kad sam imala par nekih onako bar baš kriznih situacija i kad ti ništa drugo ne preostaje nego da veruješ. Upravo to. I nekako stvarno nisam, desi se kad je neko crveno slovo da ja nešto uradim jer ne pratim ja do te, nisam vernik na taj način gde ja sad kao sve na silu poštujem, desi se kad se posti da ja ne pustim jer zaboravim da pregršim, ali i to kad se desi ja ne brinem jer ja znam da se trudim da radim dobre stvari i no, da jednostavno drugo, nekako... Da, i drugo, Bog nije nikakav gore sa bićem koji stoji i propagira i nekako, strah, to da, je ljubav. I nekako i poštujem druge vere jako i eto, meni je devojka iz Hrvatske i svi kada smo objavili, svi su bili, kako ćete vi sad? Ja kažem, mi ćemo sad još bolje nego pre. Iz razloga što prvo, kad je Božić, neće da nam se preklopi da moramo da idemo i kod jednih i kod drugih. Nego ćemo slaviti ova Božića, slavit ćemo dva Uskrsa, slavit ćemo Novu godinu zajedno, slavit ćemo jednostavno sve praznike i poštovat ćemo tuđu veru i ljudi će da poštuju našu veru. Naravno. I upravo je to poštujući nekako... Poštujući tuđe, jedino na taj način zapravo stvarno poštuješ svoje, tako, znaš, samo tako i možeš. Tako da živela ljubav i neka lepota i radost, hvala ti na ovoj razini. Hvala tebi, baš mi bilo nekako, kao da skroz zaboravim, svaki srko stani, ja sam se ovako cimno, jer imam utjeg da bukvalno pričam sa tobom, tu je kafa i kao nekako, mnogo mi znači kada me tako neko pita takva pitanja, jer ovo sad što sam odgovarao ovde, kao da sam i sebi davao neke odgovore, kao da sam i sebi pričao neke stvari i podsjećao samog sebe šta u stvari u biti mislim. E pa dobro, puno mi je srce i ja sam se mnogo lepo razmenila sa tobom i volim ovo kad, a to osetim uvek posle svakog razgovora i to mi je potvrda da biram prave sagovornike i ja rastem, znaš, slušam tebe i učim i super mi je. Mnogo mi je drago zbog toga. Hvala ti puno. Hvala tebi. Ukoliko osetite da je ovaj razgovor služio vama ili nekoj vašoj dragoj osobi, nemoj da vam bude teško da pritisnete like, subscribe ili share, a nemam ništa protiv ni sva tri. Pozdravljam vas do naredne epizode.